Dobro jutro. Sada je 9 sati, ja sam usela oko pola 9, ali nisam progovorila ni reč, tako da sam šlogirana. Možete da me vidite po očima, verovatno. Užas mi. Užas. Danas me rešila se snimam, pošto sam zaboravila prošle nedelje. I zato što dečko mi nije tu, pa kad je on oko mene, onda ne volim da snimam, zato što ne volim nikog da snimam oko sebe. Tako da sam rekao, ajde, vidjet ću da snimim danas vlog i sutra vlog, da imam nešto da postavim. Ali današnji plan je da odem do faksa, da sam tamo ostavila neko povrće, a ne bi da se pokvari, tako da ne bacate ljudi hranu. Šta još? Onda verovatno da odem do prodavnice da obavim još malo kupovinu, mada iskreno kažem imam sve. Dečko mi je ostavio i hranu i povrće i sve, tako da ne treba puno da kupujem. Onda sam mislila da treniram, onda ću se naći sa drugom nekim, opet se neću snimati, ali ću vidjeti da slikam kafu, pošto je jedna od najboljih kafa na svetu. I onda posle toga ću da radim, zato što sutra planiram da idem do Hanovera. Idem sa koleginicama, gledamo neki film, Little Women, Male žene. I tamo ćemo malo da ostanemo, da jedemo i tako da sam, možda će malo da prošetamo, vidjet ćemo. Tako da sam skontala da sutra neću imati vremena da učim, ne da učim, nego da pišem disertaciju, tako da moram danas to da radim. A sad sam u fazonu, čitam članke. I onda čim pročitam i mislim da je bitno, onda sa strane napišem, malo mi je čudan ovaj ugao, a boli me ruka. I onda napišem u jednom dokumentu, onako kao paragraf ili malo duže, vezano za tu jednu studiju. Eto. Inače, zanimljivost, članak znači article i ankle. Ja razmišljam tako. Evo, napravila sam svoju verziju miso supe, ali sam malo promijenila povrće i imala sam samo nudle od riže, odnosno od pirinča. I tu malo supe, ne vidi se sad, ali baš da vidim kako je. Da, isto širala sam se. Sad sam trenirala i žurim da idem se nađem sa drugom. Idemo na kafu. Sad ćete vidjeti koliko će mi crveno biti lice. Pošto imam rosacea, iako mi je svetljivo lice. I tako svaki put. Htjela sam se snimam dok sam trenirala. Stavit ću video jedan koji trenutno koristim, koji pratim na internetu, da vidim da se snima se. I to neka devojka, mislim da traje pola sata, tako nešto, i onda, bože, mislim da se pričala već o tome. Nije ni bitno, ona radite neke vežbe, mislim kao što možete vidjeti, meni su ruke jako tanke i male i bez mišića i sad malo radim sklekove. Ne mogu baš da uradim kako treba, ali trudim se i ubija me, otprilike me ubija i svaki put treba da treniram, se mučim. Isto kad radim one ispade, kako se zove, iskorak, ispad, to mi je ostalo smačavanja. Kad radim iskorak, to me isto ubija, ne mogu puno, ne znam, mislim, ja stvarno uglavnom trčim i to mi stvarno pomaže za butine i za dupe i za malo mišiće. Sad ću da kažem, trbušnjake. Abs su na srpskom trbušnjaci. Ispala mi još jedna. Odnosno, ostala mi ukosnica. Ali iskreno, kad radim te iskorake, onda otprilike umrem. I nikad ne mogu da uradim. Odnosno, jednom od 2 puta sam, mislim, radila koliko ona kaže, ali
uglavnom se samo iskuliram, uredim koliko mogu, 10 s jedne, 10 s druge strane i onda sam mirna. Nekad po 15, ali 20 ne mogu s jedne i s druge strane. I na ovu stranu. Nope. Lakše mi je s ove strane. Aga. I to je to, idem sad zovem roditelje i onda brzo na kafu. Bila sam na kafi, vidjet ćete snimak kafe, hoću da kažem to je najbolja kafa koju sam do sad probala. Mislim da ću staviti na Instagram, tako da vjerojatno ćete vidjeti. Mada bit ću ona jedna od onih osoba koje stavlja kao slikaju svoju kafu, jeli? Sad sam skontala. Ajde isprobamo ovo, pa nadam se da je okej, mislim da neće biti problem sa fokusiranjem, pošto koliko sam skontala. Da, uzela sam ovu kameru da se snimam zato što moj mobilni više nema mesta. I znam da je bolje da snimam sa ovom kamerom, prosto mi je lakše da uzmem mobilni i samo da se kao, dobar dan, kliknula sam i mnogo je lakše isto za moje ruke. Šta sam da kažem? Htjela sam da kažem da kafa koju sam sad popila u tom kafiću je strava. Zove se kiwi, na fazon je kao... Sad ne znam da kafa sa Novog Zelanda ili odakle je već, mislim da nije. Ali vjerojatno prave na neki posjedan način kako to prave tamo. Prosto je kafa, nije toliko gorka, stvarno je fenomenalna. I to sam da kažem kad sam snimala u ulici, onda mi se prekinulo. Eto. I šta još? Vam se nekad desi da imate puno toga da kažete i onda kad treba da kažete zaboravite. To sam ja. Ništa, tako da ću najvjerojatnije ostatak dana provesti. Pa prvo ću sad malo da jedem. Pošto sam napravila palačinke sa kakaom. Ne znam da li vam je ikad to palo na pamet da u tom testu, odnosno smesi za palačinke, ubacite kakao. Ja sam nacila banane, kakao, šta još? Naravno brašno, šećer, malo soli i brašno za, odnosno, kako se zove to? Prašak za pecivo, to sam htjela da kažem, prašak za pecivo, zašto mora onako malo da se podigne, odnosno da se ispeče iznutri. I onda to napravim da imamo onako malo kao da grickam, jeli? I slatko je. I okej, nije toliko zdravo, znam, ali nije toliko strašno. Da, ubacila sam puter od kikirikija. Jedna zanimljiva reč, peanut kikiriki. Svima to smiješno kad god kažem. Tako da je peanut butter, puter od kikirikija. Srećno sa učenjem srpskog. Vidim da se polako, da mi se mrda kamera zbog moje ruke koja drhti, tako da ću sad prekinuti. Ako se sledeći put budem snimala, onda ću staviti negde da ne moram da razmišljam. Boli me ruka ili šta već. Malo pomerim, pošto mislim da imam problema sa snimanjem. Kao što možete da primetite, ovdje je svetlo katastrofa. Imam tamo lampu, imam ovdje svetlo. I'm sorry, I cannot help it. Ja sam u svojoj odavnoj kombinaciji za kuću, tako da nemojte da mi zamerite što možda nisam reprezentativna. Takva je realnost, excusez-moi. I eto. Pošto sam ja sad oprala veš, treba se to da raširim i onda ću konačno da počnem da radim. Odnosno da čitam i zapisujem neke beleške. Rešila sam da ovdje stanem sa vlogom, pošto nemam puno toliko vremena za to, jer imam i što da radim oko kuće sa prijateljima i za faks. Tako da sve sad pozdravljam. Ovo su mi inače Helenke za po kući.
hvala što ste uživali u ovom vlogu. Sutra ću pokušati da snimam, tako da stay tuned for tomorrow's vlog. I možda se vidimo u Hanoveru.